Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate moj kanal. Zahvaljujem se na podršci, svakom od vas posebno. Evo šta ću danas, dragi moji prijatelji, spremati u mojoj kuhinji. To su jedni jako lepi mafini. Slatkiš jedan koji retko ko može da odoli, a ne pravi se, nije zahtevan, ne pravi se tako teško. Možemo ga očas posla napraviti, samo u jednom kalupu stavimo ove papirne korpice i u njima ćemo izliti smesu koju budemo napravili za mafine. Ali šta ću ja uraditi da oni budu malo drugačiji od ostalih? Ubacit ću Oreo keks koji je jako lep i koji deca jako vole i daje izuzetan ukus. A pošto tu ima desetaka, ja imam 10 komada, ja imam 12, u ova dva koja nam ostaju ja ću ubaciti, imam tu slatko crne ribizle, pa da probamo i sa njim kako izgleda. Međutim, naš recept glavni je sa Oreo keksom. Tu imam i šlag ovaj koji ću dodati odozdo za ukrašavanje. Imam kokos, 4 jaja, jedno 100 g otopljenog putera, brašna stavljamo po potrebi u odnosu na jaja, šećer, imam limun, možete koristiti vanilin šećer, šta god volite. Ja ću iskoristiti aromu limuna koja se izuzetno slaže sa Oreo keksom, bar po meni, a vi odaberite kako god vama odgovara, koji god začin volite. Kako ćemo prvo početi? Šta nam treba? Treba nam dve posude. U jednu posudu ću odvojiti žumanca, a u drugu posudu ću odvojiti belanac. Znači belanac od žumanca ću odvojiti. Sklonim ovo, nije nam za sad potrebno. Znači u jednu posudu idu belanca samo, koji ćemo zasebno umutiti. Ovako, pošto smo odvojili belanac od žumanca, u žumanac ćemo dodati 4 kašike šećera. I dodat ćemo jedno 4 do 5 kašike rastopljenog maslaca, margarina, šta već imate, negdje oko 100 g. Dodat ćemo u to koru od limuna narezanu, ne morate celu, samo koliko za aromu. Možete, kao što rekao, dodati i vanilu. Sve ćemo to zajedno umutiti.
smo sve to lepo umutili, dodat ćemo jedan prašak za pecivo. Dodat ćemo 4 kašike pune brašna. I dodat ćemo 3 kašike kokosa. Ponovno ćemo to sve lepo sjediniti. Smesu koju smo dobili je malo čvršća. Vidite kako izgleda. Pa ćete u to dodati nešto manje od deci mlijeka. Možda malo manje. Možda 50 ml mlijeka, ne više. Ovako ćete razbiti to. Možete kiselog mlijeka da dodate, šta god volite ili šta god imate u kući. Još malo ćete sve to izmiksati. A onda ćemo skinuti naše ove metlice za mikser i izmiksat ćemo belanac. Belanac koji smo odvojili, znači 4 belanca, umutit ćemo bez šećera. Kad smo umutili belanac bez šećera, dodat ćemo 4 kašike šećera. Nastaviti sa mučenjem. Kad smo umutili šamot belanca, dodat ćemo jednu po jednu kašiku ovog fila i lagano na najmanjoj brzini pomešati, a možete i nekom mutilicom, drugom žicom, i onda ćemo da punimo naše korpice, naše mafine. Možete da dodate tu i sok malo od limuna, ali prvo da vidimo kakva će gustina da bude, ali ja mislim da će moći.
pripremili smo našu smesu. Sada možemo uzeti ovako ove korpice. U svaki od ovaj kalup, znači u svaku korpicu, stavljat ćemo negde do polovine smesu. Evo ovako, kad sam iskoristila svu ovu smesu koju imam, u svakom od njih stavit ću po jedan komad ovog predivnog keksa. Znači u sredini stavit ću po jedan ovaj keks. Evo kao što rekoh, znači 10 komada imam, imamo 12 kalupa, tako da ću u ova dva staviti po jednu kašičicu, evo, jednog predivnog slatka od ribizle, pa ćemo vidjeti kako će ispasti sa njim. Uključila sam revnu na 180 stepeni da se zagreje, pa ćemo staviti da ispečemo, a naknadno ćemo ukrasiti šlagom. Do tada, znači, samo sačekamo da se zagreje revna i ide u revnu. Evo, naši mafini sa poznatim Oreo keksom su gotovi. Vidite kako predivno izgleda. Evo jedan ovaj koji smo stavili sa slatkom od ribizle. Imamo tu šlag, imamo tu i degustatora, pa ćemo ovako lepo ukrasiti ove naše mafine koji su stvarno predivni. Malo odvojimo. Evo Vuk čeka jedan da proba. Jedan sa Oreo keksom, a drugi... Sa čime drugi? Sa slatkom od ribizle, pošto smo samo... Hoćeš... To je najlepše isto. Hoćeš, izvolite. Hoćeš ovako? To nije uvijek bolje. Evo. Da vidite samo kako predivno izgleda. Možete da stavite ovako od preliv od jagode ili od čokolade, čekaj kako želite. Dosta ti je. Sad ne znam, treba da skinem ovu foliju. Čisto... Vidimo sad. Mekani su odlični. Su lepi? Da. Znači možete dodati od ozgo mrvice, možete dodati ovako jedan preliv od čokolade, od jagode, od šta god želite. Ja mislim da ćete biti zadovoljni ovim našim receptom. Do narednog puta, do narednog videa, do nekog drugog dana. Vidimo se u novom izdanju sa novim videom. Dobar unutra. Mekan. Hvala vam još jednom što nas pratite. Puno pozdrava iz naše kuhinje. Sve vas puno pozdravljamo ja i Vuk. Vidimo se i čao! Ćao!